3 sekunde možemo da bude ranimo pod vodom i da nas niko ne šota. I ja ću ti probam na Shelly. Shelly najbrže pliva od mojih karaktera i ona je kornjača, onako, mislim da je logično da igramo sa Shelly. Ali, ček, treba mi 2 mesta za iteme. Čekaj, nisam samo 2 pojena da bude 5. Tu ću mogu onda sin 2 itema. Malo da kupimo Shelly u storiju i... nisam snimao nešto duže vreme, nemojte da se ljutite, znači, morao sam da... Bio sam zauzet. Znači, evo, sad malo da kupimo 1, 2... Ma super bre, idi čovječ, idi. Sad može da upgradeamo i jeste, je... Kako ono, kao neka ninja končana. Wow. Sad, pa nije ovo mali novac. Evo ti ga. I sad da dodamo snorkel. Jeste, evo ti ga snorkel i... Prvi početka videa želim da vam kažem, znači da uživate, da bacite like, sub. To je, znači to pod prvo šerujete i pozitivni komentari, ali mrzim hejtere. I sada, mogu bi da igram s drugom, mogu da igram u duo jedan neki put u zobi, ako bi se to htjeli, mogu bi, a da krenemo bolje, da nam dugo oblačim, ali brate, prođeš 5 minuta videa, a zašto, pa ovaj brblja, a jedna runda treba oko 4 minuta, tako da, stićemo, mi ćemo da stignemo. Sad da vidimo kako će to izgleda, nikad nisam igrao snorkel na Shelly. Mislim da će biti jako dobro, ona malo pobrže pliva, da. Mislim, brže malo pliva. Biće meni super, znači samo da se čita. Evo, zašto me ustižu sred videa. Jao, neko me ubi, mrtav sam. Zašto, brate? Ovo mi se nikad ne dešava. Kad ja igram, ovo mi se nikad ne dešava. Kad snijam, uvijek se to dešava. Uvijek moramo jebati, to mrzim mnogo. Mnogo mrzim što se oko zoba sporo čitava. Znači, moram to napišem u komentare igrice. Znači, malo ću sad njih da hejtam. Jel, brate, jeste igrice super, ali ne volim to. Opa, Shelly, brzo nekako, brže mi ne gleda nego pre. Ne znam. Tu je neko. Ja, gorila. Ja. Da si se usra. Gorila se usla, pobegla od nas. Ili smo mi bežali od nje pa je dosadilo da beži. Da, prvi. Ja, fuck. Ne, pogrešno dugme sam kliknuo, jaj, Da, gorila je šuntava, vi kako brzo plije, šta smo radili, je. Gorila se usrala. Ubite ovog manijaka. Jedi go. Imaš. Idi kući, gorilo. Jebote, sad mi treba vatra. Sad mi treba vatru sred snimanja, jao jebote. Iskoristimo štit bolje. Ne znam zašto neki put nosim štit, a ne iskoristim ga. Ajde da nađem opet nešto za snorkel da nam koristi. Evo ga voda, to bre. Neki idu preko mosta, ali ne, mi smo elegantni, mi idemo preko... Da, mi smo elegantni, mi idemo preko vode. Plivaj, sve se prži. Oh, fuck, hoće da me smrtno bombarda. Čibe. Ja jebote da nas da me... Moguće da... Imaju šanse da me vatra sad ubije. Jao, bože, beži. Shelly, it's a small turtle. Yeah, fuck off.
Moram da rašujem, ovo je kao neka mala pustinca. Ovdje što ima jako puno buševa, znači kada, na primjer, koristiš gorilu, ovdje je jako dobro, ili tako bika, tako neki jaki booster, vrate, ali me zezaš. Koliko mali prostor, strašno mali, ali nema nas ni puno. Uštakaj se, da me ne vidi. Čuti, možda me ne vidi. Sério, odeio ter susser. Tipo susser. Našao si me. Dodge. Ne mogu da ga dodžem. Đubre jedno, hitaću te. Imam heal, brate, imam heal. Jel me zezaš? Ovo mi smeta. Ne mogu da ovako igram, ovo mi smeta. Jao ljudi, ova panda me orašila. Ovo mi se ne sviđa. Drugo mjesto. Pa hajde, nije loš onako, ne smija. Ljudi, hajde još, mislim da možda imamo još jednu partiju. Ovo je jako teško, znači ne može na pandu. Panda je uvijek tako dobra i moćna i zato ja puno igram s tom pandom, ja obožavam. Meni panda meni izobri što imam. Mnogo je jako dobra, znači onako... Šta je ovo? Ljudi, mislim da ću da završim ovaj game ovdje, a vi obavezno bacite like, share i subscribe. I... Pa da, to je to. Mislim da ću ovaj game da završim ovdje. Evo vam, samo jedno pitanje, prije što završimo ovu epizodu. Da li... Vidite ljudi, ovo nisam ja, ovo je video. Zoba mi nešto zapucala i... Ne mogu da je upalim, ali sreće to, a vi do tada obavezno bacite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. I'm out, bitch!